No šta ćemo mi? Igrao sam samo Breakthrough, znači nijedan drugi mod nisam igrao, samo to sam pičio. I bilo mi je skroz okej. A sad ovoga, kako rješavam te neke questove i to onda mi je bolji conquest ili jebi ga više killova je i... Ja sam većinom igrao Frontlines, jer mi je to najmanje štekalo. E, da. Okej, Frontlines. Do sada od svih modova mi je najbolji Rush. I to ono, daleko najbolji. Idemo najbolje na veliki otok pa ćemo onda smisliti šta ćemo dalje. Meni ti je bilo brutalno na Bad Company 2. Imao si servere koji su ti vrtili jednu rundu Rush i jednu Conquest. I to mi je to je bilo lijepo. Onak savršeno. Znači, ne vrti do sada i mod, jer je cijelo vrijeme dinamično. Da, da. Kuž, ali svaki put druga mapa. I to mi je bilo onako super. To je nice. Ne, sad ćemo. Super. E, imaš sef u toj kući, ja mislim. Misliš? Mhm, obično je bio. Ti dobro misliš. Jel da, vidiš kak ja znam. Stari obijač sefova. Ne znam, misli opet kone game, tri komada otvorimo u jednom gameu. Sad ćemo vidjeti da li ima i tu. Inače, ja mi da smo sami, nisam tu nikoga primijetio. Ja nisam ni čuo nikoga, tako da. Ovak, veliki armor. Uzmi ga. At, grenade pištolj, plava sačma i backpack i šprice. O, nemoguće, mora biti još nešto. Gdje pogledaj, malo čudno padne tamo. Nema, evo, stvarno, to je sve. O jebote, pa to nije baš... Radi bijeda, stari moj. To nije baš bajka. Sada sam ja tu našao plavu sačmu i bren. E, Sturmgewehr plavi, trebaš? Au, ako ga ti nećeš... Ja sam to kupil, znaš, sam to kuću još jednu plavi pa ti ostavim. Može. Paket s metkima unutra. E, ali ja sam upravo našao vehicle drop, tako, ovaj supply drop, pa ću ga sad ispucat pa možda nešto dobijemo pametnije. Može. A možemo i preko otići, vjerojatno ima još jedan safe. E, super. Pošto ovoga nema nikoga. Da, bolje Sturmgewehr nego sačma. E, da se nismo skompali, ja ne bi valjda više beta podigao. To tu i tamo. E, baš sam to i ja danas rekao da ono, nema šanse jednostavno. Ne bi mi se više dalo. Da. Sad mi je fora igrat zato što igram u društvu, inače... Ne, znaš kao, uvijek sam prije gledao onako koliko igram, znaš ono, ja odigrao sam sat vremena, pa više cijeli tijan nego mi se ne da, ne. A sad ono uopće ne gledam koliko sati sam odigrao, ali koliko igram, nego ono, dok mi je zabavno, baš ne gledam. Da, da. E, ima tu, FG... Ti si bio u ovim kućicama tu? Kojim? Jesam, u toj jednoj sam bio samo. Aha, e, već sam mislio da je lik. Hoćeš plavi FG42? Ne, jesam ga pokupio. Ok, ne, uzit ću si brand nego da ti ja... A ima i roza MG42. Sam pokupio. A to neću pokupit, to mi je grozno. Čekao, tu su lutane sve tri kuće. Ne, ja sam lutao samo... E, puca neko po meni! Puca sa malog otočića. Mali otak. E, čekaj, sad ću ti tagat. Evo, tu su. Aha, vidim. Mislim, vidim tag. Da. I flerali su nas upravo, možda su nam i bacili nešto. Tu su negdje kod te žute kuće. E, imamo top, jebote. Jel top može kutati? Na otoku su ti. Ne, a, skinu. Ide krug. Ubit će me, da. Ubio me. Sorry, predaleko sam otišao. Ne, pa nisu ti ništa kriv, nisam skušao da je došao vamo. Doplivo je. Ja sam sad vidio tamo na kuće lutane, sve tri, ne? Da. Nismo skušali, valjda su došli iza nas.
Znači to ne treba pretpostavljati da smo ovoga solo. A gdje su onda oni slijetili? Ne znam. Jer ja nisam vidio nikoga, još sam stao i gledao gore, ali nisam vidio. A nisu mogli skočiti prije nas. Gdje je ekipa? Pa čuj, moraju biti tu negdje. E, idem testirati Helića. E, ide s Helićem baš. Gore, da. Naprijed, naprijed, forward. E, pucajte, pucajte. Mislim da su na otoku. I onda sa mišem uprljaš gore dolje. Ja sam strelicom upravljena. Aha, ali mislim da kad ga okreneš ono mišem kao pogled gore, onda ide višlje. Tak je bar s avionima, jebi ga. Bilo bi fora da ima Helić nekakve ono rakete ili nešto da može spaliti njega. Ovak je malo ono... Ovo ima za 3 dana. No da, ne troši puno. Idem ja piškit, liškit. Eto me. Ušao sam se. Oh, nice. Šta je to? Lee Einfield? I kar, imam izbor. A kar. Čekaj, crkva nije lutana. To su zatvorna vrata, bog me. Ovo se zandi ima. A ispod ti se pogledat. A gleda, plava kuća je lutana. A malo je čudno da crkva nije, možda su zatvorili vrata. Možda su skampani unutra. Možda da odiš na zadnja vrata bolje.
Ili to. Nema nikoga. Nema. A, ubili neko. A, da. Da, i sef je otvoren. Koliko pločica kad već dodajemo napast da svoju iskoristimo? Za 6 LP. Pa iskoristi šta. I V1 imam. Ozbiljno? Uh-huh. Šta su ostavili na podu? Ne, u sefu. Nisu pokupili? Ne, one u žute kući se bio zatvoren. Aha. Je li to kao jedino žuto oružje? Mislim da. Da, je. Ali uopće nije, mislim, pa bolje artiljerija od toga. Brža je. Da. A znaš kaj stvari u ome, kaj V1 ne kaže na mapi. A je, ali čuješ ga i ono traje 100 godina dok dođe. Kako se rješavaju, e? Hm? Kako se rješavaju, jedan za drugim? Da. Viš da možeš... Da, ali pokupio sam sjekiru, a kaže mi da nož imam. Ali ja mogu i sa nožima razbijati. Ja ne, meni samo staklo. E, dobro, vidiš da možda drvo ne može, to nisam probao. Jer sa svim ovim većim palicama, sjekirama i to... Da, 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 može drvo, da. Drvo. Vidiš ga? Ne vidim ga od zida. Jedan je. A za toga mi se ne splati razotkrivati jer boju onda svi znali. Ma ne. Još je mali krug. Mislim, realno mogao bi puknut po njemu, onda budu svi znali di sam. Da. Nek dođe do mene. Je jedini, da. Cilj mi je, pošto sam solo, pričekati čim više i onda puknut V1. Pa ću čekat dok god možeš. Lik dole kampa pod planinom i čeka nekoga iznad. Sad ne znam da li je solo ili čuo nekoga. Možda je čuo nekoga, da. A vjerojatno je solo. Ja isto mislim. Ali opet je čudno mjesto za kampa, to je izvan kruga, jel? Mmm, čekaj da. Da, taman. Je, a taman je na rubu, da. On bi htio neki kill. Da. To je to, došao je unutra i sad čeka ko najđe. Više grickalica. Ja čokolade žderem onak. Joj, sad sam neki chips dokrećio od prije 2 dana. Ali, fali. U, airstrike. Gdje na rubu kruga su 2 airstrike, ako si ćeš mapu. Mm. Po kućama vidiš. To je isto neko kampo tamo. A čuj, svi će ti većinom doći od naprijed, ja mislim. Sad nisam vidio gdje ovaj vrak pobjegao. Nema ga više. A čuj, još 7 je ostalo. To jest 6.
Neko trče. Ja ne čujem. Vidim nika? Znaš kaj starimo, ja bom tu do daljnjega ostal, ako je sljedeći... Ma ostani gore i gotovo, samo je opasno ako te roknu pancer fausta gore. Da, ali kuš, možda neće znati, mislim ako se neću kazati, možda me neće primijetiti. Da, možda neće nić, da. A, to jest ako me sreća pomazi krug u sklopu te crkve. Crkve, da. Nema niš drugo, jer sad je u sredini. Neko je supply otvorio. Vidiš ga? Ne vidim ništa do izidova, tako da. Ajoj. Znači, ja gledam onaj bočnik kao sa strane, tako da je meni zidu u prvom planu. Ja li kad baš ga gledam, ono, na ciljanku mi je. A to je glupo što nema ta opcija da gledamo. Da, bar u prvom licu gledaš, kužiš? Ma da. I sljedeći krug je tu. Me, lijepo te pomazilo. Znači, doslovno će se tu na ulici fajtati. A ti gore samo lijepo skidaš. Sad se u ovom krugu niko nije ubio. Da, vidi stvarno, i dalje je isto, da. One Bruce Buffe, najavljivač okrša, i time! Nije bilo akcije, da. Sad ti krug nije dobar. Ne vidim uopće ni žutu kuću, ni ništa. Ne vidim, znaš, kad staneš, ono, vidim samo ovaj zid desno od tebe. Čuj, ako neko je tamo. Pa mislim, sad je toliko mali krug. A ne znam. Jedan mi je u crkvi, to znam. A, unutra, ja? Mhm, čujem. A čuj, po meni, ispucaj ga... Tipa 20 sekundi prije što misliš krenut. Sad sam ispucat, ide. Bilo je šta? Ne. Vidi artillery strike na mapi. Svi su po nekim čoškovima, po rubu. Uuu,
artillery strike ispred tebe. On misli da ga tamo možeš izbeći. Jednog ne padne u krug, van kruga. A valjda neće baš. Toliko. Vidim ga, vidim ga. Mislim da on tebe ne vidi. Squad life. Samo ovo. Odlično. E, sad više. Evo gore. Pločice. A, samo smo dva. Ja ili... Da, da. Pločice, pločice. Znači idemo spavat. Joj, odlično. Stari moj, unexpected onak. Bome.